Ođe, ja ako izgubim 4 klipa u narena, ja ću da mažem govno od goluba na leba i će pojem. A i ti će da im mažeš na leba da iješ. Ima da jem ko paštetu. Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi, dobrodošli u novi klip i ljudi moji, danas cepamo GTA 5 trke sa čovjek koji mi izbacio iz njegovih jaja za novu godinu 97. na 98. da bi se ja rodio u septembru 98. godine. Moj biološki jedan jedini, potvrđeno, bili smo na DNK, otac Saša Vuksanović, veliki pozdrav oče. Gusto mi magla, familiju nemam. Slušajte sad ovo. Imam jednu glavnu vest za vas, ja mislim da će to imam ocu da se sviđa, on ne zna za tu vest, ali ja ću sada je izjavim. A to je, ako ovaj video pređe 30.000 lajkova, Čale i ja igramo trike u bikiniju iz bazena. Ajde, tapši. Ki bikini, brzo. Tapši. To idemo, gdje su moja kola? Šta treba? 10.000 na mene. Recommended o Series XF. Znači, to je isto koga da si mi rekao, recommended jedan jedini Bugatti Chiron. Ne! Koji auto? Ma, nebitno, ja uzimam Bugatti Chiron, a inače je o Series XF. Šta si uzao? Sam se zajebao, Stefane. Šta si uzao, oče moj? T2, ma nisi se zajebao, on i o Series na istu šasi urađeni. Be. Ozbiljno ti kažem. Gaj sad ovo. Čale moj. Skokovi ovi što ćeš sada vidiš. Nisi sve. A što ja ne znam turbo? Pa ne znam što ne znaš turbo, obično si znao. Ja, vidi ga, gledaj ga, gledaj ga. A pre sam znao turbo, jebote. Dobro, zaboravio si za turbo, ali nisi zaboravio da budeš pička raspala. To sam normalno to. Te gađam. Nemoj, sine! A? Sorry. Nemoj. Nemoj da bacaš, nemoj da bacaš bombe. Neću. Nemoj ozbiljno. Nemoj ozbiljno, ej. Nemoj da bacaš bombe. Nemoj, ej. Nemoj da bacaš bombe. Jebem ti mamu, gde idemo sa... Ijo... Pa kako si prošao sve stike bombe?! Pa stike bombe treba pritisneš G da bi pukle, si zaboravio. Proximity miner puku s time. Jebem ti bombe u pičku, trebam proximity miner bacam! Čekaj sad da bacam u vej, stekaj. Stekaj! Čekaj! Stekaj ti pičko. Ajde, pukaj. JAAA JEBEM TI MAMU DA TI JEBEM U PIČKU! Assassin's Creed Brotherhood Deluxe Edition. JEBO TE U DUPE BARDEHURT! A sam se sjebo, Stefane, usta te bolela. ŽUTO! Padni pičko. NAJ! Tako je, legendo moja lepa. Kako si ide ovo? Ovi točkovi samo idu na ovo, znam, nisam ja pros. Op. Žuri sam! O, lagano! Ajde, jedan front flip, to je to, bre. Ajmo, jedan back flip, ustali, nemoj. Tako je. Idemo, prvi klub. Žuri, tata! Lagano, bez greške, otkinuo. Ne na zgradu! Otkinuo sam ga. Otkinuo sam ga, nema ga više nikad. Žuri sam! A sada ću da mu označim jedan op, ovde. Žuri sam! Nikakav problem, ajmo ovdje jedan. Koliko kruga imamo, Stefane? Dva kruga, oče moj, ništa se ne boji. Sam sebe! Nije, ti si mu bio, jebem i ti mamu, ti jebem. I jedan ovdje, lagani. Uf, nemam više. Aj, preturim ti ga, majci, u pizdo. Okari se! Au, kakav trko si izabrao, jebote. Pokaži mi tu baštu što je kriješ. Pa što svaku, ej, koliko imaš, jebem ti mater! 5 komada. Mnogo bacaš, ko pička neka, stvarno si pizda, ej. Šta sam uradio sam? Sad se ne zajebam, sad sam ozbiljan. Ozbiljno? Biri pičko! Pa mnogo imaš te, brate, stvarno ni u redu, bre. Pa 5 komada, na svaku si na svaku. Pa igraj normalno, jebote, život. Normalno da ne sedneš na svaku. Pa kad bacaš toliko, kako ti da ih zobiđem? Prošao si, jesi prošao? Nisam. Kaži pičko, si prošao mamu, ti jebem. Nisam prošao, dakle ti to. Žuri
sam... Ovde. Skreći jebote život. Koči. I muda. I anđeli krila je! Ne! Kako ovo se desilo? A daj, brate, koja govna? Mamu ti jebem igricu, pičku da ti jebem. Pršu pičku materinu. Ujebem ti mater. Mnogo si bacio ova govna, jebem ti mamu. Pazi, vedan, udariš zubima tu, ve ti. Ti si zlome u mikrofon. A mnogo si bacio pičku ove bombe. Ali ma ja sam bacio govna sa razlogom, da ti dobiješ DNF. Znači, nema problema. I tu sad znam se sva priča završava. Kako se daje turbo? Kada ide 3, 2, 1, G se pojavi, go! Odmah tom trenutku pritisneš duplo V i onda on da gas. Pa prošli put sam tisnuo... A ti ne daješ gas non stop? Ne dajem, ja čekam to, go! I onda pa... Kada on krene kolu. A pazi, prošli put sam tisnuo to rekao i ti si motor u kurac. Evo ga. Event Stinker Part, yes, baby. I jao, pazi ovaj šta uzu. Znači imamo, neko naće da se izjebe sad na ovu trku. Znači imamo ko je izjeban. E viš, duplo V pritisniš. Pa ja sam pritisnio i ovo polako idem. Pa zajebo se s onda. Oh yeah. Yeah, ajde pičko, gde si? Evo sam. Oh bre. Spor si nešto oče. I jao, pazi ja. Oh yeah. Oh yeah, baby. Give me a man after... Ebe, ti mene to pucaš sad? Ma odakle bre, čas se lupaš to. Pucam, ne mogu ni da vozim, a kam da pucam. Dobro. Oh, vidi ovo. Yes. Yes, oh my god. I get a turbo. Yes. I go fast. I go very fast, yes. Evo! Ne, prebacio sam brdo, jebem ti familiju. Vrći se nazad. Jao, pičko, prvi si. Prvi sam. Neće. Žurio sam. A? Ništa. Gdje si pao, bre? A? Bakovi, bre! Ja, ako ovo preživim, ja pojem govno. Jebote, preživeo sam, ladno! Majke ti moje. Jebote, život! A? Da li je moguće? Ma jebo i mene. A? A? Šta pričaš bre? Ništa ne govorim, čuti to. Žuri se... Ej, nećeš to! Neće! O. Nice. Šta je ovo? Jebote planina! Ej, ja sam pukao ovo, majko mila. Ovo je lagana trka, oče, iskreno. A? Majke ti. Pa da, nije teško. Piece of cake. Evo, promočujem. A, stvarno je lagana trka, gledaj. Jedan levo, desno, dva, jedan napred, nazad, sad i okret. Okret, oprem. NE! Kreću. Ja sad, op. Sad ovam levo. Jedina šake pune bisera. Što je ovo? Kud se ide ovo? Pa vrtiš se u krug. Majke ti jebote. Evo, ja sam izašao iz tog očaranog kruga. Ej, ja. Si izašao? Šta si radio ti? Evo, idem još u krug. Kako to? Pa imaš tu da se vrtiš do dola skroz ideš. Žurio sam. Pa se penješ na neku rampu pa skačeš opet. Žuri. Čuri mamu mu jebem prošao, jebem li ti mamu pičku. Prošao si pičko, raspala jedna. Pičko raspala s ove tvoje jebene raspale trke. Mater ti jebem.
Kako prođeš, mate, ti jebem koka znaš ove trke. Prvi put je vidim, stvarno prvi put sam je sad vidio, nije Prš! Bilo teško uopšte. Ne, sad sam je prvi put vidio to što... Kad sam ušao u sobu, ti si šta ovo? Pa nameštao sam ja tamo, tražio sam. A, nameštao si, pa nisi ti valjda pametan. Ova trka je moj ponos i dika. Ja ću sam devijanta. Uzi što će žrat, boli me jajce, znam da ću pobedim ja ovu trku, znam. Ajde, gledaj kakav mi je auto, samo pogledaj molim te. Pogledaj ti kakav je moj pičko jedna. Da se uplašiš. Burger shot! Gledaj moj, Burger shot, pičko! Vidi moj kak je, smrt na smrtevima. Kill your hunger! Ne! Promašili smo. Promašili smo! Ma daj, brate! Pičku bre materinu. A gdje je taj? A, ti nisi promašio jebati. Stižem... Vozi! Ne dolaj! Ne dolaj! Mamu ti kola jebe muta! Vidi ovo, pičko! Šta si uzo jebem ti mater? Oh my god! Jeboli te trka u pizdu da te jebala! Uf, ujebote, kakav je ovo auto. Vidi ovo, jebe mi ti trke mrtve! Ode mi hauba. Ma vozi jebem ti trku! Šta je sad, opet padam. Pazi kako padaš, jebote, otac. Hajde. Majstore, tu legendo kralju! Lomi ga u kukove! Ne tam! Ajde. Kaj trk? Žuri se! Koči. Kakav ovo trka bre? A šta se desilo? Ja, gledaj ovaj dio, pa ovom trka bilo iskustvo celo. A! Šta je? Ništa. Vozi. A ne mogu, mamu, ti jebem te na fola opet! Jebote trke ove u dupe, da te jebale! Kakve su ovo trke, bre, šta ovo... A kakve su ovo trke, jebale te one? Šta ti misliš ovako, ti se svidele? Kako mi se svidjele? E ti lepo je. I kakva kola si uzao pičko raspala? Si u kakva kola imam. A idi bre, pošao charger. Charger, ali ja ne moram uzao charger, ja sam uzao burger neki, jebem te, burger te, jebem. Jebo me burger da me jebo. Ne mogu da ispravim kola vazda. Ne, bio si blizu, mogo si da svojiš. Nema veze, sad znam da ću da igramo trke i sad ću da treniram. A može ovako. Ajde, meni ovako. Znači trke, ko izgubi više DNF-a? Ali mora da se pravi tabela, da vidimo ko izgubi u pobjedi video, da ne lažeš. Dobro. Mora da ode napolje. Dobro. Da uzme kašiku zemlje i da stavi usta. Ali kad? Odam. Sad? Ne. Sljedeće trke. Ne sljedeće trke. Igramo 4 trke. Sljedeći put. Znači, da. 4, ne 4 trke bre. U 4 klipa ko pobedi. U 4 klipa ko pobedi. U 4 klipa bato ko pobedi, taj je govna. Od, ne mora je velika. Od ovo. Od tice. Ajde, beži me tamo, ljudi, ođe... Ja, ako izgubim 4 klipa u narena, ja ću da mažem govno od goluba na leba i će pojem. A i ti će da i mažeš na leba da i ješ. Ima da i jem ko paštetu. Ali zato ćeš trenira me, veti kurac. Ja ne znam turbo da dam mater, ti je meni. Evo, znači... Kaži mami da ne kupuje više paštetu.
Čeljimo gov! A, neki će da je govna, neki neće. Jeba ću ti mamu, će treniram. Moram da treniram. Ja ne znam da pritisnem još ni turbo. Vidimo se, ljudi, hvala na gledanju. Uživajte lajk. Aj, pozdrav! Jedite govna ovaj paštete, ali mi ćemo govna.